Radno mesto bez žena bilo bi lišeno velikog broja kvaliteta i energije koju žene sa sobom nose, dinamičnosti i empatije. Da nema žena, radno mesto bi bilo vrlo jednolično i monotono i ne tako lepo i veselo kao što je sad. Radno mesto bez žena verovatno bi imalo drugačiju dinamiku i kulturu, nedostajale bi različite perspektive i jedinstveni ženski pristup. Radno mesto ne bi bilo potpuno ni isto bez žena. Radno mesto bez žena bi bilo monotono jer ono unose pozitivnu energiju. Rad sa ženama je lepši i lakši, svakako ti ulepšaju dan, razveselete, a i uvek ti daju neku drugu perspektivu koju ti kao muškarac možda ne vidiš. Volim da radim sa ženama zato što me one inspirišu. Iz iskustva mogu da kažem da su žene analitične, da su strpljive u rešavanju složenih problema, da su inovativne i da na jedan potpuno prirodan način povezuju različite ideje članova tima. Volim da radim sa ženama zato što su one odgovorne, precizne i pune razumevanja. Zato što su empatične, kreativne i inovativne. Odlučne. Izuzetne. Odgovorne. Svestrane. Integritet. Jedna od 8 žena u svom životu oboli od raka dojke. Ta informacija me je šokirana. Od sada sve dame u svom okruženju upozoravam da redovno idu na preventivne preglede. Preventivni pregledi spašavaju žene. Rak dojke je izlečiv u 90% slučajeva koliko se otkrije u ranoj fazi. Zato stalno treba da podižemo svest o ovoj bolesti. Važno je edukovati muškarce o raku dojke, jer i oni mogu oboleti od ove bolesti, mada mnogo ređe. Svako ko ima majku, sestru, ćerku, koleginicu, treba ih podsticati da vode računa o svom zdravlju i da redovno idu na preventivne preglede. Danas me pitaju ljudi zašto nosim roze boju. A kad me pitaju, ja im odgovorim da na taj način, nosići roze boju, pokazujem brigu i ljubav prema ženama koje volim. Preventiva je pola zdravlja. Drage dame, želim da iskoristim priliku da vas pozovem da nađete malo vremena i uradite preventivne preglede. Veoma ste nam važni. Zajedno smo jači u borbi protiv bolesti koje odnosi previše žena.